mogu sad ovako. Dobar dan. Otvaram 16. sednicu Odbora za kulturu i informisanje i dozvolit ćete mi pre nego što počnemo da pozdravimo pokrajinskog predsednika vlade i njegovu saradnicu šefa kabineta, gospođu Tatjanu, da vama poželim dobar dan i da iskoristite ovu sednicu najbolje što možemo, s obzirom da imamo priliku zaista da imamo ozbiljnog sagovornika na ovu temu, a oprostit ćete nam i ako budemo imali pitanja, smislit ćemo ovu tačku razno, pa ćemo onda pitati sve što nas zanima vezano za rad pokrajinske vlade. Nadam se da će poslanici biti zainteresovani za diskusiju. Dakle, konstatujem da sednici prisustvuje 13 narodnih poslanika i da su ispunjeni uslovi za rad i punovažno odlučivanje. Za ovu sednicu predložila sam sledeći dnevni red, razmatranje predloga zakona o obnovi kulturnog i istorijskog nasleđa i podsticanju razvoja Sremskih Karlovaca koji je podnela Skupština autonomne pokrajine Vojvodine u načelu. Imajući u vidu činjenicu da je potrebno da odbor podnese amandman na član 15 stav 2 predloga zakona, predlažem dopunu dnevnog reda tačkom 2 koja glasi podnošenje amandmana odbora na predlog zakona o obnovi kulturno-istorijskog nasleđa i podsticanju razvoja Sremskih Karlovaca koji je podnela Skupština autonomne pokrajine Vojvodine. Stavljam na glasanje ovaj predlog i molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje i konstatujem da je ovaj predlog usvojen sa 13 glasova za, jedan nije glasao od ukupno 14. Stavljam na glasanje dnevni red u celini. Tačka 1. Razmatranje predloga zakona o obnovi kulturno-istorijskog nasleđa i podsticanju razvoja Sremskih Karlovaca koji je podnela Skupština autonomne pokrajine Vojvodine u načelu. I tačka 2. Podnošenje amandmana odbora na predlog zakona o obnovi kulturno-istorijskog nasleđa i podsticanju razvoja Sremskih Karlovaca koji je podnela Skupština autonomne pokrajine Vojvodine. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje i konstatujem da je jednoglasno sa 14 glasova za usvojen dnevni red. Pre prelaska na rad, neophodno je da usvojimo zapisnike sa 8. do 15. sednice odbora. Navedene zapisnike dobili ste u materijalu za ovu sednicu. Da li neko članova odbora ima predlog za izmenu ili dopunu predloženih zapisnika? Ukoliko ima, molim vas da se javite za reč. Ukoliko ne, stavljam na glasanje zapisnik 8. sednice odbora održane 16. marta 2021. Zapisnik 9. sednice održane 17. marta 2021. Zapisnik 10. sednice odbora održane 25. marta 2021. Zapisnik 11. sednice odbora održane 6. aprila 2021. Zapisnik 12. sednice odbora održane 15. aprila 2021. Zapisnik 13. sednice odbora održane 27. aprila 2021. Zapisnik 14. sednice odbora održane 28. aprila i zapisnik 15. sednice održane 16. maja 2021. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje i konstatujem da je jednoglasno sa 14 glasova za odbor usvojio navedene zapisnike. Otvaram prvu tačku dnevnog reda. Poštovani članovi odbora, podsećam vas da je Skupština autonomne pokrajine Vojvodine 26. aprila 2021. godine podnela Narodnoj skupštini predlog zakona o obnovi kulturno-istorijskog nasleđa i podsećanju razvoja Sremskih Karlovaca. Reč dajem gospodinu Miroviću koji će nas ukratko upoznati sa ovim predlogom zakona. Izvolite, samo vas molim da se prijavite. Mikrofončić ove. Zbog zapisa. Izvolite. Mislim da je u redu. Poštovana predsednice, uvaženi članovi Odbora za kulturu i informisanje Narodne skupštine, pre svega želim da vam se zahvalim na pozivu da prisustvujem sednici odbora i da obrazložim našu inicijativu, odnosno zakon koji je Skupština autonomne pokrajine Vojvodine podnela Narodnoj skupštini kao ovlašćeni predlagač u skladu sa zakonom. Verujem da imate i dovoljno informacija, ali ću nešto i o tome reći, o statusu zakona koji je donet 1990. godine i koji u suštini predstavlja akt koji je sa manje ili više uspeha primenjivan u praksi, ali sa stanovišta 30-godišnjeg perioda u kojem možemo sagledati njegovu primenu, možemo reći da se i stvorila potreba za donošenjem
potpuno novog zakona, pre svega radi objedinjavanja svih snaga u državi, a tu mislim i na finansijski i na stručni potencijal kada je reč o obnovi kulturno-istorijskog nasleđa Sremskih Karlovaca. Zašto uopšte Sremskih Karlovaca? Zato što sam uveren da znate koliki je značaj Sremskih Karlovaca za našu nacionalnu srpsku istoriju i u odnosu na taj značaj, ja podsjeću vas na razvoj samih Karlovaca, na istoriju Srpske pravoslavne crkve, na istoriju naše prosvete. U Sremskim Karlovcima je dugo godina bilo sedište patrijaršije, na brojne događaje koje su obeležili našu istoriju, poput događaja iz 1848. kada je od 13. do 15. maja po novom kalendaru održana majska skupština, takozvana majska skupština, na kojoj je proglašeno stvaranje Srpske Vojvodine, preko činjenice da je u Sremskim Karlovcima formirana najstarija gimnazija u srpskom narodu, Karlovačka gimnazija, i da danas postoji, i nešto ću kasnije o tome govoriti, i rodna kuća osnivača gimnazije, koji je Dimitrija Anastasijevića Sabova, koji je kao srpski trgovac u tom vremenu odvojio novac za tu gimnaziju. Veliki broj ljudi, o kojima sad možda nemamo dovoljno vremena da govorimo, je među kojima i Vuk Karadžić pohađao tu gimnaziju, koji su kasnije prenosili znanje u čitavom našem narodu. Održani su brojni sabori, kasnije nakon, u drugoj polovini 19. veka, nakon Majske skupštine. Sve u svemu, naša ideja je da u odnosu na značaj Sremskih Karlovaca, u odnosu na činjenicu da smo već od 1990. godine, i to na inicijativu akademika Dejana Medagovića, i simbolički ove godine slavimo 100 godina od njegovog rođenja, dakle, u odnosu na činjenicu da smo već u pravnom prometu, da tako kažem, imali zakon koji je definisao sve napore ili usmeravao napore na obnovi kulturno-istorijskog nasleđa, u ovom trenutku na stanovištu da u odnosu na varijantu izmena postojećeg zakona ili na varijantu da ništa ne činimo, da ipak je za sve nas, a verujem i za Narodnu skupštinu, važno da se pristupi donošenju novog zakona sa ciljem da se ovo čemu sam govorio, ova naša izuzetna kulturna baština, dodatno zaštiti obezbeđivanjem finansijskih sredstava i u budžetu Republike i u budžetu autonomne pokrajine Vojvodine, u budžetu lokalne samouprave preko pripreme projekata kada je reč o evropskim fondovima i na druge načine koje predviđa zakon. Ono što je izuzetno važno jeste da u odnosu na postojeća rešenja i zakona iz 1990. godine mi u ovom novom zakonu nudimo jedno efikasnije rešenje, a to je da praktično vlada preko odgovarajućeg odbora preuzme upravljanje procesom obnove i rekonstrukcije istorijskog nasleđa, i to tako što je bio formiran odbor koji bi imao predsednika, zamenika predsednika po funkciji i ukupno 11 članova iz najviše iz reda ljudi koji se, odnosno institucija koje se bave zaštitom spomenika kulture, Republičkog zavoda za zaštitu koji pod direktnim svojim nadzorom ima i prostor, odnosno deo kulturne istorijske celine u Sremskim Karlovcima, ali i veliki broj objekata koje gde vrši nadzor nad zaštitom, takođe Pokrajinski zavod za zaštitu spomenika kulture, a deo objekata vrši i Gradski zavod grada Novog Sada. Dakle, cilj je da se objedine svi stručni potencijali kada je reč o merama zaštite, kada je reč o finansiranju projektne dokumentacije, kada je reč o izvođenju radova i kada je reč, proširili smo dakle i deo zakona, kada je reč o uređenju komunalne infrastrukture, zaštite životne sredine, uopšte urbanističkog planiranja, i na taj način postanemo efikasniji i, čini mi se, bolji i brži kada je reč o potrebi da stanje na teritoriji Sremskih Karlovaca, imajući u vidu njegov značaj, dovedemo na jedan viši nivo.
Jednom rečju, ko je bio u Sent Andreji, ja sam bio 2-3 puta u proteklih par godina, može da zamisli i da vidi kako je jedno mesto koje takođe ima izuzetan značaj za naš narod, naporima i nije sramota reći vlade Mađarske, ali i naših institucija, ima jedan, rekao bih, uređeniji i adekvatniji način zaštite u odnosu na ono što smo mi do sada preduzimali kada je reč o Sremskim Karlovcima. To moramo da promenimo. Jednostavno moramo da se pokrenemo i evo, zakon će to, uveren sam, ukoliko ga podržite i ukoliko podrže poslanici Narodne skupštine, omogućiti. Jednom rečju, praktično, jednom godišnje, utvrđivaće se program obnove, njega će utvrđivati odbor o kojem sam govorio, u odnosu na program obnove opredeljivaće se na razdelu Ministarstva kulture, u dogovoru u samoj vladi, odgovarajuća finansijska sredstva u budžetu Republike, istu takvu obavezu preuzeće Pokrajinska skupština, odnosno Skupština autonomne pokrajine Vojvodine na predlog Pokrajinske vlade u delu Sekretarijata za kulturu. Sremski Karlovci će takođe učestvovati u određenom delu u odnosu na potencijale lokalnog budžeta. Okupit će se predstavnici zaštitarske struke, Republički zavod, Pokrajinski zavod, Gradski zavod, svi oni koji treba da doprinesu i imat ćemo u skladu sa zakonom jedan višegodišnji hod ka tome da sve ono što je od važnosti za naš narod, za našu baštinu, obnovimo i sačuvamo. Evo, na kraju mogu da vam kažem šta smo mi do sada preduzimali, a nasloniće se ili će biti paralelno kada je reč o tome da ne idemo baš u primenu ovog zakona bez odgovarajuće pripreme kada je reč o praktičnim stvarima. U ovom trenutku mi rekonstruišemo fasadu iz pokrinjskih sestava, fasadu Patrijaršijskog dvora. Pripremili smo rekonstrukciju 16 fasada najvažnijih objekata kada je reč o statusu u odnosu na stepen zaštite. U toku je rekonstrukcija fasade Sabornog hrama. Pripremili smo projektnu dokumentaciju za kompletno parterno uređenje dela centra naselja Sremski Karlovci sa izgradnjom neophodne infrastrukture. U povodu stogodišnjice ujedinjenja Srpske pravoslavne crkve, koja je sada zbog COVID-a trebala da se obeleži prošle godine, uredili smo svečanu salu Patrijaršijskog dvora. U toku su radovi na sanaciji krova Bogoslovije, takođe druge po starini Bogoslovije u pravoslavlju nakon Bogoslovije, u jednom od Bogoslovija u Rusiji. U toku je priprema projektne dokumentacije za kompletnu rekonstrukciju javne rasvete na celoj teritoriji Sremskih Karlovaca, uključujući i dekorativnu rasvetu do 13 najvažnijih objekata. U toku je priprema za rekonstrukciju fasade župnog ureda i katoličke crkve koja se nalazi takođe u centru i brojnje drugih objekata. Želao sam da ovako kratko da vam kažem da nismo čekali, nego smo preduzimali sve ono što smo mogli i sve ono što će pomoći odboru da spremnije, nadamo se već sa sledećom budžetskom godinom, ukoliko podržite ovaj zakon, uz izdašnija sredstva, ubrza ceo proces revitalizacije ovog izuzetno značajnog mesta za našu nacionalnu istoriju. Evo, toliko od mene, spreman sam da odgovorim na sva vaša pitanja. Zahvaljujem se. Zahvaljujem se predsedniku vlade autonomne pokrajine Vojvodine. Ja ću reći samo kratko da je ovo odlična inicijativa, da su u suštini govorimo zaista u poslednje vreme, posebno čini mi se kada je na čelo Ministarstva kulture došla i gospođa Maja Gojković, o nekako prepoznajemo značaj, čini mi se, istorijske i kulturne baštine u mnogo većem broju i izuzetno je dobro imati ovu sinergiju izvršne vlasti i pokrajine i republike i zapravo preći na dela. Jer to što govorimo i što će ući u udžbenike svakako da jeste značajno,
sačuvati na svaki mogući način i našu istorijsku i kulturnu baštinu, ali pre svega to treba uložiti sredstva kako bi generacije iza nas mogle da čuju, da vide zapravo pre svega ono što, o čemu smo mi govorili i da zaštitimo na svaki mogući način, ako ne i unapredimo i na taj način ostvarimo i neke druge potencijale koji su značajni za takve sredine, kao što je pre svega i turizam. Pretpostavljam da se i na to i o tome razmišlja. Da ja ne zloupotrebljavam mesto predsedavajući i ovaj neki duži govor, iako bih imala o ovoj temi zaista šta još da kažem, prepustit ću reč narodnim poslanicima, članovima odbora i zamolit ću ukoliko imaju pitanja da se jave. Gospođa Mihajlović-Vacić, Nataša, izvolite. Hvala predsednice. Uvaženi gosti, nemamo tako često priliku da razgovaramo o onim projektima koji dolaze iz pokrajine, a koji su od nemerljivog značaja za celu državu. Te tako nema sumnje da je ovo odlična inicijativa. Sramota je da je to tek nakon 30 godina usledilo, ali nikada nije kasno da se stvari menjaju na bolje. I nema sumnje da dosadašnju praksu nebrige moramo da promenimo, baš kao što ste rekli, nebrige ili nedovoljnog staranja o kulturnom nasleđu srpskog naroda. Za svaku pohvalu je i projekat obnove i Patrijaršijskog doma, ali i fasada i kuća stvaralaca koji su živeli i radili u Sremskim Karlovcima. I izvinjavam se unapred ako sam prečula, pa bih samo molila da kažete i nešto više o tome. Među njima je i kuća osnivača Karlovačke gimnazije. Hvala. Da, ako želite da odgovorite. Samo vas molim, zbog zapisa moramo tonski da se prijavimo svakako. Izvolite. Da, mi smo pripremili projekat i u toku je javna nabavka. Mi smo čekali, dakle, iako smo verovali da će doći i ovaj dan kada ćemo dobiti podršku i Vlade Srbije i Narodne skupštine, ali smo sa svojim snagama i svojim sredstvima uspeli da pripremimo projekat i za takozvanu Sabovu kuću, to je jedna od najstarijih kuća u Sremskim Karlovcima, iz druge polovine 18. veka. I u toku je javna nabavka za rekonstrukciju, dakle, fasade i krova rodne kuće, dakle, praktično ktitora naše prve srpske gimnazije. Da. Zahvaljujem. To je to? Da, i samo, ako dozvolite, da li je reč samo o obnovi kuće osnivača Karlovačke gimnazije ili imate u planu i rekonstrukciju fasada i kuća onih stvaralaca važnih u srpskoj istoriji koji su živeli i radili u Sremskim Karlovcima, jer se govorilo pre jedno, dva ili tri meseca, ako se ne varam, o rekonstrukciji 19 fasada kojima će se vratiti taj prvobitni barokni izgled. Hvala. Da, mogu da vam navedem, u automatski. Ja moram da vam, da, evo ga. Neke od rekonstrukcija, dakle, nekih od fasada je u toku i bit će u ove godine završena kompletna rekonstrukcija fasade Patrijaršijskog dvora, Saborne crkve, župnog ureda i pripremamo se, a očekujemo i nakon ovog zakona za sledeću godinu, dakle, izdašnija sredstva za više objekata i to za koje imamo već građevinsku dozvolu i to, dakle, na trgu Branka Radičevića broj 3, 4, 11 i 15, na ulici Patrijarha Radičića broj 2, 3, 7, 8, 9, 10, 11, 12 i 17, u ulici Mitropolita Stimirovića objekat broj 18 i za objekte takođe se pripremamo za objekte u ulici Mitropolita Stimirovića od 19 do 21, 22 i 26.
Prema tome, prišli smo veoma sveobuhvatno i to je samo početak, to je samo prva faza. U nekim od tih kuća su ili stanovali Vuk Karadžić, Branko Radičević, pa sve do savremenih stvaralaca poput Bore Pekića, dakle i brojni drugi koji su pohađali i Karlovačku gimnaziju i živeli i delovali u tom kraju. Recimo iz profesora kraja Momčilo Đujić, da ga ne zaboravim. Interesant, koji je takođe pohađao bogosloviju u Sremskim Karlovcima. Hvala. Zahvaljujem gospodine Miroviću, nisam sasvim izvesno mislila na Vojvodu Đujića, ali dobro je što ste ga pomenuli. Mislim da je važno što ste naveli koje sve projekte imate u planu, zato što je reč o izuzetnoj vrednosti, svako ko zna i svako ko razume i šta je kultura i koliko je ona važna za očuvanje identiteta jednog naroda, razume i samim tim kolika je važnost obnove i ulaganja i dobre brige o Sremskim Karlovcima i zato je bilo važno da navedete koje sve to projekte imate u planu i za narednu godinu. Retka je prilika, kao što rekoh, da možemo ovako direktno da vas pitamo i da nam dođete, pa je ovo dobar i povod da nam kažete šta imate u planu kada je reč o očuvanju srpske kulturne baštine i ja vam se na tome zahvaljujem. Zahvaljujem se, gospođo Vacić. Sledeći prijavljen na listi je Pajkić Lav Grigorije. Izvolite. Hvala vam. Uvažena predsednice, poštovani članovi, poštovani gospodine Miroviću, moram da kažem da je meni izuzetno drago, pre svega, da je jedna ovakva inicijativa pokrenuta. Posebno mi je drago da imate i u planu, naravno, rekonstrukciju i određene projekte koje su vezane za imovinu, ako tako mogu da se izrazim, Srpske pravoslavne crkve i već sam puno puta na ovom odboru govorio da je upravo Srpska pravoslavna crkva temelj naše države i zato mi je drago da vodimo računa o njoj, jer kada upravo vodimo računa o njoj, vodimo i računa o našoj čitavoj kulturi. I ja sam imao jedno pitanje, da li bi mogli da mi kažete vaše mišljenje o tome kakav će uticaj na razvoj kulturnog turizma opštine Sremski Karlovci imati donošenje ovog zakona. I usput, ako mogu da kažem, nadam se da je to u planu, ako već nije, pošto ste pominjali i razne objekte, kao jedan predlog, u Sremskim Karlovcima se nalazi manastir Vavedenja, nekada Gornja crkva, tu se nalaze čestice mošti Svetog Nektarija Eginskog, jednog jako cenjenog, bitnog sveca za naše građane Srbije. On je zaštitnik ljudi koji vode borbu sa kancerom. Mnogi naši građani idu na Eginu i čak nisu i upoznati da imamo upravo mošti Svetog Nektarija u Sremskim Karlovcima. Tako, ako može, kao jedan predlog dobronamerni, eto, da imate i to u vidu i hvala vam još jednom. Izvolite. Evo ga, pa pre svega želim da vam odgovorim o tome, naravno, više sam pričao o potrebi da se rekonstruiše, revitalizuje naše nasleđe u Sremskim Karlovcima. Naravno, cilj je da se oživi ili, tako kažem, unapredi ceo ambijent sa ciljem da se održe Sremski Karlovci kao pre svega turistički, ali i privredni potencijal. Sa podacima koji su i ranije bili ohrabrujući, verujemo sa ovim ulaganjem da mogu da doprinesu daljem razvoju, ne samo Sremskih Karlovaca, već i, ako hoćete, i Novog Sada, pa i šire zone. Sremski Karlovci su, kada je reč najpre o verskom turizmu, početna tačka svih onih turista koji kao poklonici obilaze fruškogorske manastire, pa i sam manastir na početku u Sremskim Karlovcima. I prema procenama i nadležnih turističkih organizacija i prema izveštajima iz crkve, negde između 30 i 35 hiljada ljudi organizovano samo iz Sremskih Karlovaca kreće na pokloničke ture
obilazeći Fruškogorske manastire. To znači da se može mnogo više uraditi ukoliko budemo zaštitili i obnovili Sremske Karlovce u punom obimu. Drugo, želim da vas informišem da je sredstvima Vlade Republike Srbije izgrađen pristan u Sremskim Karlovcima, da ćemo mi pomoći sada sa dogradnjom pristana kada je reč o zaštiti od leda. Treće, Vlada Republike preduzela zaista i realizovala najveći poduhvat u modernoj istoriji, posebno našeg severnog dela Vojvodine, izgrađena nova pruga od Beograda do Novog Sada i bit će puštena u funkciju do kraja godine ili možda januar ili februar najkasnije. Ona prolazi kroz Sremske Karlovce, dakle imat ćemo i u tom saobraćajnom smislu veći broj ljudi koji će moći da od Beograda do Sremskih Karlovaca za nekih 30 minuta dođe i poseti u budućnosti rekonstruisanu kompletnu zaštićenu zonu Sremskih Karlovaca. I treće, izgradnju Fruškogorskog koridora napravit će se i ugovorenje praktično most koji će od Kovilja preko Petvaradina značiti izlazak Sremskih Karlovaca na autoput. Kada sve to imate u vidu, dakle, sa sve tri vrste saobraćaja koji će omogućiti bolji prilazak Sremskih Karlovcima, onda možete da vidite koliki je značaj budućih turističkih i privrednih potencijala kada je reč o njegovom razvoju. Da, naravno da ćemo uzeti u obzir, verujem da će odbor uzeti u obzir činjenicu da je i tako jedan značajan manastir se nalazi praktično u Karlovačkom jezgu i da će on biti pod najvišim rezimom pažnje i zaštite odbora i nadležnih zavoda za zaštitu spomenika. Zahvaljujem se. Terzić Miloš, izvolite. Hvala predsednice odbora, dame i gospodo narodni poslanici, poštovani predsedniče pokrajinske vlade gospodine Miroviću, pre svega hoću da iskoristim priliku da pohvalim jedno ovako sadržajno i dobro zakonsko rešenje i dakle, pored osavremenjivanja formalno-pravnog okvira i uspostavljanja dobrog institucionalnog i finansijskog okvira, da li možete da nam navedete koji su to još dobri razlozi za donošenje novog zakona o obnovi kulturno-istorijskog nasleđa i posticanju Sremskih Karlovaca? Zahvaljujem. Evo, mogu ukratko da kažem da ćemo, verujem, voditi računa i o aspektima zaštite životne sredine. Inače, Fruška Gora predstavlja jedan veliki biser i kao nacionalni park, ali i kao sedište važnih i kulturnih i nacionalnih ustanova, institucija. Govorili smo o manastinama, govorili smo o sedištu Patrijaršije, možemo naravno govoriti i o drugim važnim mestima u široj zoni Sremskih Karlovaca, ali zaštita životne sredine takođe treba da bude predmet interesovanja i to je i ugrađeno u odredbe zakona. Kada je reč o finansiranju rashoda na obnovi Sremskih Karlovaca, iz prostog razloga što se Sremski Karlovci nalaze na obodu Fruške Gore, što je tu takođe i što su tu i važna izletišta i što se deo novca može upotrebljavati i za uređenje, dakle, i prilaznih puteva, biciklističkih staza koje takođe planiramo na toj deonici i svega onoga što zaštitu životne sredine čini važnom i atraktivno kada je reč o budućnosti. Tako da je to jedan poseban aspekt sa kojima se moramo suočiti. Verujem da ćemo, imajući u vidu i druge finansijske izvore, ne samo kada je reč o ovom zakonu, morati da preduzimamo inicijative da se recimo sve kotlarnice u Sremskim Karlovcima na čvrsto goriva zamenjuju sa savremenijim kotlovima, toga ima, zato što se radi o privatnim kućama, da možda u budućnosti razmišljamo o finansijskim potencijalima kojima ćemo i javnim objektima, ali i građanima omogućavati
zamenu energenata sa ciljem da se dodatno zaštiti ambijent, uredi ekološki prostor, tako da je to recimo jedna od ideja koju takođe u delu normi definiše i zakon i o kojoj ne treba odustajati u budućnosti. Zahvaljujem se. Reč ima Tomić Zoran. Hvala, predsednice. Tomić Zoran, izvinite. Da. Zahvaljujem, predsednice, uvaženi gospodine Miroviću, poštovane kolege, ovo je zaista jedna odlična inicijativa koja je zapravo samo dokaz kontinuiteta politike koja se sprovodi u Srbiji kada je u pitanju zaštita kulturno-istorijskog nasleđa i podizanja potencijala koje imamo i u ekonomskom i u turističkom smislu. Ono što mogu da kažem kao i član odbora za privredu da smo imali priliku da obiđemo i Golubačku tvrđavu, Viminacijum, Lepenski vir, to su sve primeri kako smo uspeli na osnovu, da kažemo, napora koje je država uložila da takve kulturno-istorijska nasleđa zaštitimo i da iskoristimo sve njihove potencijale kako bismo promovisali našu državu. I to je ono što će svakako ova inicijativa doprineti kada su u pitanju Sremski Karlovci. Ono što mene interesuje, mada ste vi dobar deo ovde projekata već naveli, ili sam siguran da imate još dodat neke dugoročnije projekte koji se odnose i na obnovu tog kulturno-istorijskog nasleđa, ali možda i projekte koji će poslužiti za još bolju promociju samih Sremskih Karlovaca, kako biste sve ove i ekonomske i turističke potencijale koje ima mogli da stavite u funkciju kao pokrajinska vlada. I ono što je jako dobro da ovim zakonom je predviđena ta saradnja, sinergija i sa republičkom vladom o kojoj ste govorili, koja svakako će dati rezultate. Hvala. Evo mogu da kažem da je u toku priprema za investiranje, radi se o jednoj značajnoj privatnoj investiciji, izgradnja jednog velikog hotela visoke klase u Sremskim Karlovcima. Dakle, kada sve ovo uradimo, kada za, verujem, već 3-4 godine izvršimo značajniju revitalizaciju celog mesta, kada se u saobraćajnom smislu Sremski Karlovci približe i Beogradu, što je od ogromnog značaja, Novi Sad je mnogo bliže, ali i drugim mestima, ostaje nam, dakle, da kroz promociju i kroz privredni razvoj u delu turizma najviše obezbedimo uslove za i zapošljavanje i za održivi privredni razvoj same lokalne samouprave. Tako da prva ohrabrujuća vest je da jedan investitor iz Mađarske sa značajnim subvencijama iz mađarske vlade, što znači da će ekonomija tog posla biti sasvim sigurno zadovoljena, pokušava i već uspeva da preko lokalne samouprave obezbedi određenu dokumentaciju, priprema svoju investiciju. Tako da evo, to je nešto što nas očekuje u budućnosti kada ili paralelno sa ovim, kada izvršimo, rekao bih, naš zadatak, rekonstruišemo celo mesto, otvorimo ga, ispričamo kroz promociju i onima koji ne znaju, pre svega mislim na strance, priču o Sremskim Karlovcima, povežemo ih bolje saobraćajno i napravimo jedno zaista mesto gde ćemo predstaviti svoju istoriju, istoriju svoje crkve, svog naroda, svoje književnosti, svog jezika i svega što smo i dužni da uradimo imajući u vidu njegov značaj. Dakle, ima i dobrih vesti na tom planu i evo, to je onako nešto što nas očekuje u budućnosti. Zahvaljujem. Moram reći samo i konstatovati da veće interesovanje ni za jednu temu, ovo je 16. sednica odbora, nismo imali. Reč dajem gospođi Ivani Popović. Zahvaljujem se predsednici odbora, uvaženi gospodine Miroviću, hvala vam što ste danas ovde sa nama i drago mi je, kao što ste rekli, da vodimo ovako jednu konstruktivnu diskusiju. Na prvom mestu htjela bih da pohvalim što ste pokrenuli inicijativu da ovo bude poseban i novi zakon, da ne dolazi do nekih izmena, već da govorimo o potpuno novom zakonu. Onda mi je izuzetno drago što će biti utvrđena upravo ta grupa ljudi, odnosno odbor koji će dalje nastaviti da nadgleda upravljanje i nove te korake, i to mi je izuzetno drago da će tih 11 članova
podrobno pratiti dalji razvoj Sremskih Karlovaca. I treća stvar koja mi je izuzetno važna bila kada sam čitala ovaj zakon, jeste činjenica da ste upravo to gradsko jezgro Sremskih Karlovaca definisali kao nepokretno kulturno dobro od izuzetnog značaja. Mislim da je to jako važno za dalji razvoj, naravno, te turističke ponude i očuvanje te kulturne baštine koju imamo. Međutim, mene zanima jedna stvar koja se tiče upravo ovog dela: fizička, pravna i lica mogu u sobstvene komercijalne svrhe da koriste te, da nazovemo, vizualne karakteristike i naziv Sremski Karlovci, i prosto kako je to do sada funkcionisalo, kako će to biti u narednom periodu definisano, koji su to kriterijumi, koje su to institucije koje će biti nadležne za odobravanje takvog korišćenja kulturnog nasleđa, i negde kako će taj zakon novi uticati na one brendove, one firme koje već sada posluju i imaju u okviru tog svog brenda implementirane te segmente kulturnog nasleđa Sremskih Karlovaca, posebno zato što smatram da će to biti izuzetno važno za tu turističku ponudu, jer je to prosto negde neophodno uvezati taj privatni sektor i naravno sve državne inicijative. Hvala. Dobijete ovako pitanje od mladog preduzetnika, tačno ciljano, i to je zadovoljstvo zaista čuti, i zahvali smo što imamo mlade ljude koji se i tekako bave privrednim potencijalom. Izvolite. Pa evo, ja mogu da kažem da zaista u pravu ste. Članom 10 predloženog zakona predviđeno je da fizička i pravna lica mogu u komercijalne svrhe koristiti naziv, ime i lik zaštićenog kulturnog dobra ili prepoznatljivog dela spomeničke celine na području Sremskih Karlovaca. To će odobravati lokalna samouprava. Postoji procedura koja je predviđena drugim zakonima za takvu vrstu akata. Kada je reč o izgledu, odnosno imenu ili liku kulturnih dobara od izuzetnog značaja, odobrenje će izdavati ministarstvo. Naravno, to će značiti i određeni trošak, ne treba sada to kriti, kada je reč, jer predviđena je naknada koja će se davati za tako nešto, ali u principu, ako mi uspemo da uradimo ovaj naš posao u narednih nekoliko godina, mislim da će to i kroz dodatno snaženje samog brenda tog proizvoda moći da se vrati preduzetniku, jer to treba da bude prilično striktno, sa zaista numerisano, sa ozbiljnim uslovima koje neko mora da ispuni da bi dobio tako nekakav, da kažem, akt, i omogućio da se ime ili deo imena unese u brend. To je uobičajeno u svim ekonomijama, u svim zemljama sveta. Mislim da taj trošak neće puno značiti u odnosu na kvalitet i na deo profita koji se može dobiti korišćenjem lika ili nečega, imena ili nečega što je deo ovog našeg velikog nacionalnog brenda u suštini. Zahvaljujem. Samo da vas podsetim da ćemo imati raspravu i u načelu i u pojedinostima po pitanju ovog zakona. Ostavite nešto i za sednicu i plenum. Gospodin Atlagić Marko, i samo vas molim da se negde ograničite na 3 minuta. Hvala, predsednice, samo da nekolike rečenice da kažem da mi je ovo najradosnija vest posle otvaranja muzeja u Beogradu, savremene umetnosti i Narodnog muzeja. Pošto su kolegice i kolege rekle, dozvolite da kažem da su Sremski Karlovci, da me krivo ne razumete, muzej. Ovo je prvi put da će ići kompletna revitalizacija Sremskih Karlovaca. Ono što je, kako je predsednik izvršnog veća Vojvodine rekao, gospodin Mirović, to je bila zamisao i akademika Dejana Mendokovića, i pošto je 100-godišnica njegova rođenja, ovo je način da se odužimo, ali ovo je vrlo važno. Mi se sa ovim odužujemo našim precima, ali i našim potomcima, i mi smo odgovorni danas ovde.
i uzeli smo na svoja pleća to sa ponosom, jer znamo kako će završiti Sremski Karlovci, da ih nećemo prepoznati vrlo brzo. Dakle, ja neću govoriti jer je predsednik sve o tome rekao, posebno sam radostan zbog toga, vidim da su i ulice, revitalizaciju se ulica svih mogućih, pa evo, pala mi je u oči Stratimirovića, upravo sam jedan rad završio Stratimirovićima, to je jedna razgranata plemnička porodica, širom, ne samo bivše Jugoslavije, u Veneciji javili su mi se potomci ovih dana, pošto je rat izišao, ima desetak dana i tako dalje. Dalje, i ono što predsednik rekao, vrlo je bitna i ova železnička pruga koju radi Srbija, podlačim ovo, Republika radi. Verovatno znate zbog čega to podlačim, ali i Evropska unija, fondovi, kako je predsednik rekao. I drago mi je, još jednu rečenicu, što se kultura izdiže malo na veći nivo, ne kažem da i ranije ne, dolaskom za ministra Maja Gojkovića, jer ona pokazuje izuzetnu brigu za našu kulturnu baštinu. I još jednu rečenicu. Mi u Vojvodini, u svakoj opštini imamo, ajde da kažemo, ne baš u svakoj, ali imamo izuzetne muzeje. Ono što mnogi ne znaju šta imamo tamo. Imamo povelje kojih nema nigdje. Imamo jednu mađarsku knjigu u Somboru koju sam ja tražio od Mađara godina. Dakle, imamo izuzetno blago i drago mi je, zaista sa radostom, pogotovo u Sremski Karlovac. Studenti to naši znaju. Tamo je onaj Karlovački mir čuveni. Jeli, tu svetski događaj se odigravali, svetski godinama kroz istoriju i tako dalje. Drago mi je ovo završna rečenica, što će Sremski Karlovci, ne samo Sremski Karlovci, nego i šira okolina, postati svi muzeje, a u funkciji privrednog razvoja, turizma i privrednog razvoja u budućnosti. Hvala. Zahvaljujem se, gospodine Atlagiću. Mislim da je nama ostalo ovde jedino da zaključimo da bi zaista legitimno bilo da jedno od budućih sednica odbora i održimo u Sremskim Karlovcima i da mislim da bi to bilo od izuzetne važnosti i za Narodnu skupštinu i nadam se da nećete imati ništa protiv i da održimo jedan vid upoznavanja. Biće prilike sigurno u toku izvršenja zakona i svega onoga što zakon predviđa da jednu sednicu održimo tamo. Mislim da je to i te kako značajno i za naš odbor i za Skupštinu i da će to pokazati zapravo jedno jedinstvo sve tri grane vlasti, odnosno barem ove koje se tiče zakonodavnih organa, a naravno izvršna vlast sasvim sigurno neće imati ništa protiv da nas ugosti i tamo. Gospodin Tomić Željko. Evo, imamo dva Tomića, prostite, nije bila greška. Hvala lepo. Kako je predsednica odbora danas lepo počela, evo, polako lepo i završila, a upravo sam... Pa nije što još završila. Završava, nisam rekao završila. Da, ali po ovoj temi. Ja sam hteo da apelujem, odnosno da zamolim predsednika pokrajinske vlade da upravo u duhu ovoga što je predsednica malo pre rekla, da u saradnji sa opštinom Karlovci, a u cilju poboljšanja saradnje sa republičkim organima, pozovu i nas poslanike na bilo koje kulturne ili obeležavanja istorijskih događaja, pa ko dođe, dođe. Ne govorim u svoje ime, ja sam karlovački đak, evo juče sam bio, minimum 10 puta godišnje odem u Karlovce i privatno i ovako i onako, ali stvarno ono vredi videti, ko nije bio, mnogo je propustio. Eto, samo toliko. Zahvaljujem se gospodine Tomiću i slažem se u potpunosti. Reč dajem Aleksandru Čotiću, izvolite. Hvala vam, predsednice, pozdravljam koleginice i kolege i naše uvažene goste na čelu sa predsednikom pokrajinske vlade, gospodinom Mirovićem. Mislim da ste, gospodin Mirović, napravili sjajno poređenje među Sremskih Karlovaca i Sent Andreje i zaista bi bilo izuzetno važno da u neko dogledno vreme i Sremski Karlovci u punom sjaju zablistaju, odnosno da zaliče na Sent Andreju, grad koji su osnovali Srbi koji su došli u vreme velike seobe i gde je danas sedište budimske eparhije, postoji i muzej eparhije. I ono što bih ja samo hteo da kažem kad smo već kod tog poređenja, da li se razmišlja o tom privatno-javnom partnerstvu kako bi se motivisali preduzimljivi ljudi da u Sremskim Karlovcima, recimo poput Sent Andreje, otvore, vi ste već pomenuli, u planu hotele koji će se graditi, ali još više restorane, još više
prodavnica suvenira, kako bi se grad sam, što je moguće u većoj meri, finansirao, obezbeđivao nova sredstva od turista, od posetilaca, pomenuli ste verski turizam koji je u poslednje vreme sve značajniji, dakle da se na taj način obezbeđuju dodatna sredstva za revitalizaciju i fasada i kulturno-istorijskih i verskih spomenika i objekata. I evo, vrlo kratko, još, u Sremskim Karlovcima je živeo i Petar Nikolajević Vrangel od 1922. godine, koji je bio praktično vođa svih belih ruskih emigranata u ruskoj dijaspori i pored njega tu su živeli i drugi istaknuti značajni komandanti, kozaci, oni koji su bili prinuđeni da posle građanskog rata u Rusiji napuste zemlju i možda bi trebalo razmisliti kako zainteresovati ruske investitore i privući što veći broj ruskih turista, s obzirom na to da se već gradi pruga od Beograda ka Novom Sadu, koja prolazi kroz Karlovce, gde će biti značajna stanica. To će sigurno omogućiti da lakše, brže dolaze strani turisti, među njima i Rusi, da se recimo kuća na kojoj danas postoji ploča, da je u njoj živeo general Vrangel, a on je sahranjen ovde u blizini u ruskoj crkvi na Tašmajdanu, napravi neki muzej ruske bele emigracije, što bi bilo verovatno interesantno za i naše posetioce, kažem i ruske i uopšte sve strane goste Sremskih Karlovaca, tako da, eto, to su neke ovako ideje, istovremeno i pitanje. Hvala. Zahvaljujem se, gospodine Čotriću. Izvalite. Ja mogu da kažem da su zaista to dobre stvari. Sad, pred nama je jedan višegodišnji period u kojem moramo osmišljavati i nove sadržaje. Naravno, i uz jedan specifičan, da ga tako nazovem, marketing, jer moramo ispričati priču o Sremskim Karlovcima, pa i ove segmente koje je gospodin Čotrić ispričao o boravku ruskih emigranata. Moramo se pozabaviti pitanjem u budućnosti izgradnje jednog kulturnog centra u Sremskim Karlovcima i za to postoje ideje gde ćemo imati priliku da organizacijom koncerata, izložbi, dakle u jednom savremenom obliku predstavimo i istoriju, ali i osavremenimo kroz druge izraze, umetničke izraze, ceo taj, da kažem, kraj. Tako da ima tu mnogo ideja. Ovo je jedan veliki posao koji će dugo trajati i siguran sam da sve te ideje sada možemo kalemiti jednu na drugu da bi doveli ceo proces do onog cilja koji nam je zajednički. To je da obnovimo naše nasleđe, da ga stavimo u funkciju privrednog potencijala i razvoja, da budemo kreativni, da obeležimo svaku kuću, svaku ličnost koja je tu živela, govorila, pisala, delala, crtala, tu je bila i stara, kako su oni nekad zvali, crtačka škola pre 300 godina i tako dalje, tako dalje. Dakle, sve je to sada na nama, da budemo, dakle, i na onima koji će doći posle nas, da nastavimo sve ovo i da budemo krajnje kreativni. Potencijali su ogromni, imam puno potreba kada je reč o komunalnoj, što je profesor rekao, komunalna infrastruktura u veoma lošem stanju. Dovoljno je sada ukucati samo na Google nekretnine Sremski Karlovci, u ovom trenutku mislim negde oko 180 kuća se prodaje u Sremski Karlovci. Dakle, mi se ne nalazimo u sjajnoj situaciji. A u budućnosti, ako budemo izvršili sve ove naše zadatke, promenimo ambijent, uredimo celo mesto, otvorimo nekoliko važnih sadržaja, ne samo u privrednom, turističkom delu, već i možda nekom drugom, poljoprivreda, vinarstvo. Planiramo u dogovoru s Ministarstvom poljoprivrede da ojačamo
u jednoj od formi koja nam je, koju nam zakon omogućava, institut za vinarstvo i vinogradarstvo, koji sada deluje u Sremskim Karlovcima, on tamo postoji, ali u sastavu Poljoprivrednog fakulteta. Želimo dakle da napravimo jedan referentni centar za brzo rastuću granu privrede, pa i poljoprivrede, vinogradarstvo i vinarstvo. Dakle, ima tu mnogo kreativnog posla i sada na vama je, na svim ljudima koji donose odluke da nas usmere i da nam pomogu. U nekom narednom periodu sigurna sam da će ta statistika ljudi koji žive u Sremskim Karlovcima i broju kuća koje se prodaju sigurno promeniti svoj tok, a potrebno je da radimo da bismo došli do toga, a ovo je put. Gospođa Snežana Paunović, izvolite. Zahvaljujem, predsednice, uvaženi predsedniče Vlade Autonomne pokrajine Vojvodine, dragi kolege. Mi smo uvek kreativni kad kod nas dođete sa jednom sjajnom inicijativom ili idejom, kakav je predlog zakona koji je pred nama, i danas se ovde čulo sve ono što su dugoročne ideje, negde lepo ste to kazali, tek smo negde u zamajcu da ćemo rekonstruisati pre svega svest o Sremskim Karlovcima. Ja bih rekla, donošenjem jednog ovakvog zakona, prvi korak koji smo napravili je u stvari vratiti svest o vrednosti Sremskih Karlovaca. Posao koji je pred vama je veliki. Sigurna sam da će narodni poslanici imati i te kako i posla i razloga da vam na tom putu pomognu. Rekli ste mnogo važnih detalja, uključujući i to da postoji pristan. Ono što smo imali prilike, mladi kolega je govorio o tome, mi smo kao Odbor za privredu, kome pripadaju i turizam i telekomunikacije, između ostalog, obišli i Golubačku tvrđavu i Lepenski vir, i svi oni imaju pristan i imaju jedan problem koji ćete izvesno imati i vi ukoliko se mi ne dosetimo i ne promenimo zakon, a to je da međunarodni kruzeri, nažalost, nemaju mogućnost da stanu svuda, nego moraju proći određene kontrole i pasoške i carinske, što u dobroj meri opterećuje i što u dobroj meri onda svodi te kruzere da pristanu samo u velikim centrima kakvi su Beograd i Novi Sad. I eto nam zadatka, mi čini mi se na ovom sada zasedanju imamo promenu tog zakona, ali ne u tom delu, nažalost promaklo je, verovatno ćemo to morati da radimo ponovo. Ono što je takođe važno, a rekli ste, to je izgradnja hotela, za koji zaista mislim da je neophodan u tom smislu, jer onog trenutka kada to postane, sigurna sam da hoće, turistička atrakcija, onda će to zahtevati i određene kapacitete, bez obzira što se to nalazi nadomak Novog Sada. Znate, mi turisti umeju da budu u dobroj meri razmaženi, naročito ako su inostrani, i neće da sebi dozvole luksus da sad moraju s destinacije na destinaciju da se nešto mnogo šetaju. I treće, takvi će projekti u dobroj meri zaustaviti to o čemu govorite, a to je prodaju kuće, zato što to izvesno otvara mogućnost za dodatna zapošljavanja, pre svega mladih ljudi, za ambijent u kome je lepo živeti. Tako da ovaj zakon, meni je samo žao što će se naći u plenumu sa tri ne manje važna zakona i izgubit će prostor koji mu pripada u delu. Pa mislim, vremenski ja sam tu negde preosetljiva. Ja zaista mislim da ovakav jedan zakon traži punu pažnju, i na koncu pažnju javnosti, mi smo megafoni svega onoga što treba da srpska javnost pre svega prepoznaje, jer ono što je sigurno, to je da ni srpski turisti ne poznaju sasvim vrednost Karlovaca, a ni njegovu ponudu, ni u ovom trenutku, ni onome što će biti. Tako da u tom smislu mi je žao što to nije manje interesantnih zakona na dnevnom redu u plenumu, ali dobro, izborit ćemo se mi da ovome kažemo sve što treba. Hvala vam na inicijativi i hvala vam na ovoj dobroj praksi koja bi trebalo da bude prepisana od vas, u smislu da sigurno ima mnogo ovakvih lokaliteta koje bi trebalo ili na ovaj način unaprediti ili na neki drugi zaštititi, ali da inicijativa krene upravo sa lokala, od ljudi koji poznaju sve to, jer koliko god šarenolik bio parlament Srbije, on nažalost ne ume da prepozna sve vrednosti ukoliko nam neko to ne prezentuje. Onda kad dođete sa ovako kvalitetnim predlogom, ko što vidite, mi svi imamo neke ideje koje bi se u nekoj meri mogle činiti kvalitetnim. Hvala vam.
Zahvaljujem se, gospođo Paunović. Ja moram samo da kažem u ime Odbora za kulturu, sigurna sam i u ime narodnih poslanika, da ćemo se i te kako potruditi da javnost bude upoznata sa ovim predlogom zakona i svema onome što će unaprediti budućnost Sremskih Karlovaca i zapravo to predstaviti kao kontinuitet razvoja i kulturnog dela, istorijskog dela baštine, ali i privrede i ekonomskih potencijala Republike Srbije. Tako da sigurno, sasvim sigurno će se u plenumu čuti i ja vas pozivam pre svega da uzmete učešće kao što ste i danas uzeli na odboru i u plenu. Jeste možda vi hteli nešto da dodate? Ne, dobro. Ja samo moram da vas zamolim da budete vrlo kratki s obzirom da smo ušli u zaista drugi sat gotovo današnje sednice, a imamo još jednu tačku dnevnog reda. Imajte malo razumevanja samo iz obaveze premijera, tako da vas molim zaista da budete kratki. Vuk Mičetić. Uvažena predsedavajuća, poštovani predsedniče pokrajinske vlade, poštovani koleginici i kolege narodni poslanici, ja neću imati nikakvo pitanje, tako da eto neću imati ni odgovor, pa ćemo uštediti malo vremena. Želim samo da istaknem nešto što je jako važno, to je da ste upravo vi, gospodine Mirović, u 2018. godini istakli kako je obnova i rekonstrukcija Sremskih Karlovaca jedan od prioriteta pokrajinske vlade i evo vi ste nam upravo danas i pokazali spisak projekata koje je pokrajinska vlada finansirala i ovo ja smatram možda čak i kruna ili nastavak te dobre kampanje popularizacije Sremskih Karlovaca i eto, iskazujem i svoju želju kada budete nešto organizovali u Sremskim Karlovcima ili da mi kao odbor dođemo i da podržimo sa velikim zadovoljstvom i hvala vam još jednom, eto ne bih više dužio. Hvala vam gospodine Mirčetić. Gospođa Jadranka Jovanović, izvolite. Hvala vam, Sandra, i kao što vidite, ovo je jedna od najlepših tema na našem odboru, a vidi se i po atmosferi i po broju zainteresovanih da se obrate. Ja vam želim najsrdačniju dobrodošlicu, vrlo mi je drago što ste s nama ovde, iz vašeg izlaganja, iz onoga što ste rekli, a iz onoga što smo mogli da naslutimo i nekako deo po deo koji ste nam otkrivali kroz ova pitanja. Ja sam zaključila da mi imamo pred sobom izuzetno posvećenu ekipu ljudi sa velikom svešću o značaju obnavljanja i ulaganja i ne samo u doterivanje, nego brigu, infrastrukturu. Između ostalog sam baš htela i da vas pitam za tu infrastrukturu, ali ste umeđu vremenu dali odgovor, što mi je takođe drago, jer vidim da po svim pitanjima veoma široko se pristupilo ovom predlogu zakona, odnosno ono što je suština jednoj brizi, suštinski, važnoj za grad, kao što je rekao profesor Atlagić, slažem se, grad muzej po svim pitanjima, grad na koji možemo da budemo ponosni, koji u nama izaziva ponos, zbog svoje bogate riznice, odnosno koje nam ukazuje na bogatstvo našeg kulturnog i duhovnog nasleđa. Moram da htela sam zapravo više stvari i da vas pitam, ali ne bih da oduzimam vreme, ali evo samo mala jedna digresija. Tokom više decenija unazad, ja sam se susretala sa raznim ambasadorima, strancima koji su dolazili i prolazili kroz našu zemlju. Skoro svi su mi, posle prvih upoznavanja sa našom zemljom, pričali upravo o Sremskim Karlovcima. I to jeste nešto što je naš ponos i verujem da će, ako smo i mi ovde na odboru to prepoznali značaj, a takođe se slažem i sa koleginicom Paunović, koja je smatra i primetila i mislim da ni naši građani ne znaju dovoljno o značaju Sremskih Karlovaca. I verujem da će i poslanici prepoznati taj značaj, a samo kratko ako možete, interesuje me gospodin Dejan Medaković, šta je to zapravo on inicirao, ja sam ga i lično poznavala, bio je izuzetna ličnost i volela bih samo da znam šta je to kada je u pitanju delovanje u Sremskim Karlovcima, ono što je on pokrenuo, inicirao, a nekako se uklapa i u ovu njegovo obeležavanje, ako sam dobro shvatila, 100-godišnjice rođenja.
Hvala vam, zaista ste primetili, kao i gospođa Paunović, da moramo mnogo više da radimo na tome da uopšte Sremske Karlovce i uopšte ljude naše iz naše slavne istorije koji su delovali u Sremskim Karlovcima povežemo sa Sremskim Karlovcima i da ispričamo tu priču na neki način. Jedna od tih priča je i uopšte čitav opus akademika Medakovića koji je, da kažem, ponikao tu u Narodnom muzeju u Beogradu kao istoričar umetnosti još u vreme Kašanina i bio svedok čitave jedne epohe, ali usmerio svoja interesovanja na pre svega teme koje su od značaja, koje su povezane sa ovom našom temom. Recimo, njegova istraživanja naše istorije, uopšte istorije Srba u još vremenu Austro-Ugarskog carstva, kroz živote ili životopise najznačajnijih naših ljudi u Beču, u Zagrebu, u Novom Sadu, pa i u Sremskim Karlovcima, je njega kao istraživača usmerilo prirodno na izvor svih, dakle, svih velikana. Taj izvor svih velikana su Sremski Karlovci, jer su oni tamo završili ili gimnaziju, ili bogosloviju, ili su predavali, ili su na neki način usavršavali svoja znanja i u vezi sa, naravno, snažnim delovanjem crkve u tom periodu, koja je bila jedna vrsta jednog zakrilja koje je sve to negovalo i u teškim vremenima usmjeravalo kada je reč o uopšte nacionalnoj kulturi, pa i uopšte o životu i stasavanju nacionalnih delatnika u to vreme. I on je bio jedan od inicijatora kao erudita i kao poznavalac istorije da se u vremenu koje je bilo manje naklonjeno kada je reč, još manje nego sada, onda možete zamislite koliko je tek tada malo informacija bilo kada ih je bilo mnogo manje nego sada, o značaju Sremskih Karlovaca, značaj podigne na viši nivo da se u prvom sazivu Skupštine 1990. sad, da li u prvom višestranačkom ili nešto pre toga, nemojte me uzeti za zlo, ja ne znam, ali informisat ću se sutra za plenarnu raspravu kada je tačno donet zakon kog datuma, 1990. donese zakon koji se primenjivao, ali na jedan sporadičan način. Dakle, bilo je perioda u kojima smo imali uspeha kada je reč o obnovi, godinu, dve, pa onda zbog raznih društveno-političkih okolnosti, promena i tako dalje u tom 30-godišnjem periodu, ali za njega se u tom vremenu vezuje inicijativa koju naravno su kasnije provele vlade i Narodna skupština o potrebi donošenja zakona. I zato je njegovo ime značajno, između ostalog zbog toga što je on bio najbolji poznavalac naše istorije, uopšte istorije umetnosti, da budem precizniji, i ovih svih veličanstvenih artefakata o kojima je i profesor govorio, ne samo srpskih, već i drugih koji su se nalazili na prostoru i nalaze se danas na prostoru koje je omeđio srpski narod još u to vreme, od vremena Seobe pa i rani. Tako da njemu dugujemo znanje o tome, jer je on zaista to znanje kroz omeđio i predstavio ga svetu. Zahvaljujem. I za kraj reč dajem Marić Ljubomiru. Hvala predsednice, pozdravio bi predsednika vlade naše Severne pokrajine, zaista pratim vaš rad i mogu da kažem da su vaši rezultati značajni, da zaista na čelu vaše vlade pokrajinske prosto se naša Severna pokrajina je procvetala i mnogo ima aktivnosti. Između ostalog je i ovde ovaj danas predlog zakona između nas nešto jako značajno. Ja, od kad sam član u ovom odboru, u ovom sazivu, ne pamtim da smo imali jednu ovakvu sjednicu koja je toliko interesovanja izazvala i sve nas uključila u diskusiju. Moram da kažem da sam u Sremskim Karlovcima bio dva puta u životu, prvi put pre 5 godina,
Kada sam prvo ceo dan i noćio, tad sam shvatio da u stvari jako mal potencijal za noćenje, odnosno vidi se da nedostaje taj potencijal smještaja. I tad mi je ostao utisak da je kao da je vreme stalo u Sremskim Karlovcima. Jednostavno sve je bilo onako konzervirano, djelovalo je u nekoj prašini, a skoro sam bio pre dva mjeseca u prolasku iz Novog Sada sam se vraćao i vratio sam na kafu u Sremske Karlovce i ono što sam video, poređujući sa tih, u tom periodu tih pet godina, da je jednostavno sve te rekonstrukcije fasada, vidi se da je da su Sremski Karlovci konačno počeli da oživljavaju, da ste vi krenuli u jednu ozbiljnu obnovu. Svakako je značajno i izgradnja ove brze pruge koja prolazi kroz Sremske Karlovce i to će omogućiti mnogo više frekvencije kroz Sremske Karlovce. Ono što mene interesuje sad, što bih želeo da vam postavim kao neko pitanje i možda dam neki predlog, mi u Srbiji imamo samo jedan muzej vina i vinogradarstva, on se nalazi u Aleksandrovcu. Vi ste malo pre pominjali da postoji institut vinarstva u Sremskim Karlovcima, pa me interesuje prosto da li u okviru nekog privrednog razvoja i možda neke ponude te kulture vinarstva u Srbiji se razmišlja o izgradnji ili uspostavljanju muzeja vina i vinogradarstva u Sremskim Karlovcima, možda muzeja Vojvodine vina i vinogradarstva, prosto eto, pošto je ta pasija izražena u prethodnom periodu u Srbiji, vinarstvo je zaista ogroman potencijal, eto, prosto jedno pitanje, sugestija u smislu koliko će se dati značaja ovoj grani privrede. Hvala. Pa ja mogu da kažem, to je zaista dobar predlog, ja sam zaista čuo ovde puno dobrih predloga i sada to je na nama da to implementiramo. Dovoljno je odvojiti neki mali prostor, okupiti karlovačke vinare za početak, pa onda vinare sa Sremskog vinogorja, napraviti za početak neku izložbu, muzej, uz mali novac to može napraviti. Izuzetna ideja, stvarno hvala vam, kao i ovo što je Aleksandar rekao oko jedne izložbe najznačajnijih Rusa i Ruskinja koje su nakon oktobarske revolucije, da pazite, sve ove fasade ovde u Beoradu, to su sve napravili ruski arhitekte. I ne samo to, ja sam, to su do juče bili i naši savremenici, živi ljudi, u Novom Sadu veliki broj profesora, nastavnika po školama, na desetine hiljada ljudi je Kraljevina Jugoslavija primila. Zato se zove viteški kralj Aleksandar. Znao je on da će nova vlast u Sovjetskom savezu da mu to uzme za zlo, ali on je ipak viteški, pa je primio i zbog, to je jedan od ključnih razloga zbog kojeg smo tek 41. ili 40. obnovili diplomatske odnose, jer je on primio sve te ljude, a ti ljudi su svoje znanje ovde preneli na sve nas, na nove generacije, u obrazovanju, u kulturi, u arhitekturi, u brojnim drugim oblastima, u primenjenim naukama, u prirodnim naukama i tako dalje. Tako da i to, evo, ja sam čuo dve, tri dobre ideje koje ćemo mi odmah, kada budemo počeli, nadam se da radimo, da uvedemo kroz inicijativu i kroz neku pripremu u praksu dve, tri dobre ideje koje smo danas čuli. Zato su ovih sastanci između ostalog i važni i koristi. Zahvaljujem se, ovim zaključujem raspravu. Stavljam na glasanje predlog zakona o obnovi kulturno-istorijskog nasljeđa i podsticanju razvoja Sremskih Karlovaca koji je podnela Skupština autonomne pokrajine Vojvodine u načelu i molim vas da se izjasnite. Konstatujem da su članovi odbora jednoglasno sa 14 glasova za odlučili da predlože Narodnoj skupštini da prihvati predlog zakona o obnovi kulturno-istorijskog nasljeđa i podsticanju razvoja Sremskih Karlovaca koji je podnela Skupština autonomne pokrajine Vojvodine u načelu. Za izvestioca odbora na sednici Narodne skupštine predlažem predsednicu odbora. Da li neko članova odbora ima neki drugi predlog? Ne, stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje i konstatujem da smo jednoglasno sa 14 glasova za izvestioca na sednici Narodne skupštine, za izvestioca odbora
ovlastili predsednicu odbora. Otvaram drugu tačku dnevnog reda. S obzirom da smo razmotrili predlog zakona u načelu, predlažem da odbor podnese amandman na član 15 stav 2 predloga zakona. Pročitaću tekst ovog amandmana. U članu 15 stav 2 predloga zakona reči nadzor nad zakonitošću rada odbora kao i brišu se, a reč ministarstvo zamenjuje se rečju vlada. Napominjem da se predlog amandmana nalazi u sistemu e-parlament i da se članovi odbora mogu upoznati sa istim. Razlog zbog kojeg predlažem podnošenje ovog amandmana je taj što je članom 15 stav 2 predloga zakona predviđeno da nadzor nad zakonitošću rada odbora za obnovu i razvoj Sremskih Karlovaca, kao i nadzor nad korišćenjem sredstava za obnovu kulturno-istorijskog nasleđa i podsticanje razvoja Sremskih Karlovaca, vrši ministarstvo nadležno za poslove kulture. S obzirom na to da se prema nadležnom zakonu odbor konstituiše kao radno telo čije članovi imenuje vlada iz reda predstavnika određenih organa i organizacija, a ne kao organ državne uprave ili kao javna služba, i imajući u vidu zadatke tog odbora koji su definisani u članu 13 predloga zakona, nema mesta primjeni instituta nadzora nad zakonitošću rada. Da li neko od članova odbora želi reč po ovom pitanju? Da li možda vi, predsedniče, želite? Mogu samo kažem da je amandman logičan i prihvatljiv. Hvala vam. Stavljamo ovaj predlog na glasanje. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje i konstatujem da je odbor jednoglasno sa 14 glasova za odlučio da podnese amandman na član 15 stav 2 predloga zakona. Vi ste već gospodinu Miroviću rekli da prihvatite ovaj amandman odbora, to je zvanično da konstatujemo. Konstatujemo da je predsednik predlagača prihvatio amandman odbora. Za izvestioca odbora na sednici Narodne skupštine predlažem predsednika odbora. Da li neko članova odbora ima neki drugi predlog? Ukoliko ne, stavljam predlog na glasanje. Zaključujem glasanje i konstatujem da je odbor jednoglasno za izvestioca odbora na sednici Narodne skupštine ovlastio predsednicu odbora. Zahvaljujem se gospodinu Miroviću na ovako konstruktivnoj raspravi, zahvaljujem se narodnim poslanicima, zahvaljujem se pre svega na vremenu i informacijama, a svakako ćemo u plenumu nastaviti diskusiju. Zahvaljujem se svima.